Kada bi morao sada da uzmeš auto koji ćeš koristiti isto kao i njega, koji bi auto sada gledao? Kad bi rekli Nemanja, gotovo je, moraš da uzmeš drugi auto. Pa evo ovako, na prvu loptu. Veliki pozdrav poštovani gledaoci, ja sam Đomla, gledate Diesel Podcast. Večeras, to jest danas, imam jednog jako posebnog gosta, a to je Nemanja Nedeljković, poznati kao Ksen. Molim jedan veliki aplauz za njega. Dobrodošao, brate moj, ja ti pružim ruku, a ovako ćemo. Hvala ti. Bolje te našo, brate. Hvala ti puno da si odvojio vremena, mnogo, pored toliko posla da dođeš i ajde da krenemo odmah. Da li imaš, koji ti je sljedeći auto u planu? Sljedeći auto u planu? Da. I to je teško pitanje za mene, jer... Jer imamo sponzora, uzeo si brdo para i možda uzmeš šta hoćeš, brate, jel' tako? Pa, Triker, brate, krckavi, uzmi jedan, brate. Koji je ukus? Opet luk. Opet luk. Samo to nudiš, brate. Samo treba cepati luk, brate. Jer to je zdravlje. Aj, pojedi pa odgovori. Pa ovako. Zbog čega je to za mene teško pitanje? Iz jednostavnog razloga. Trenutno ne planiram da menjam automobil. Ja promenim automobil onog trenutka kada mi se nešto jako svidi. Onda pošto poto stremim ka tome. Gledam da prodam moj automobil ili imam pare da kupim taj drugi auto, pa kupim, pa ovaj moj prodajem. Trenutno ne mogu da nađem, mislim, ne mogu da nađem. Ne mogu da smislim sebi automobil koji može da, pre svega, da bude veliki automobil. Ne želim više da vozim neke male pepeljere od automobila. Dosta sam kilometara u njima. Želim određeni luksuz, određeni komfor. Želim da mogu stavim ogroman točak na njega. Da mogu da ga spustim. Da ide strava i da ne troši mnogo. I to si sve našao u E60. Meni je, što ja kažem, trenutno gledano po moje meri. Znači ima ozbiljne amortizere, ogromne točkove, udob, šta god da ljudi misli, taj auto je jako udoban. Sad će on neki da kažu kako može da bude udoban s tim gumama. Ko ne veruje... Ne mora da veruje. Ne mora, apsolutno. Znači oni koji su se vozili u tom automobilu, uglavnom budu te predrasude, ako pređem preko čačkalice ili preko kamenčića, meni plomba ispadne iz usta. A nije istina. Nema nikakve veze. Tako da, razmišljao sam da kupim A7. Razmišljao sam da kupim F10. Razmišljao sam da kupim 30 drugih automobila. I onda kažem sebi, opet ću sve iz početka da krenem. Definitivno. Znači, krenut ću amortizeri, felne, gume, ono što fali od opreme, dodaj. Sve ćeš da dodaš. Ne ulazi mi se ponovo u sve to. Imam neke bitnije, prioritetnije stvari u životu. Zadovoljan sam ovim šta vozim, šta imam, šta posjedujem, kako se vozim. I meni je to, trenutno nemam odgovor na to pitanje. Dobro. Ali si objasnio tačno o čemu razmišljaš. Tako je. Kada si kupovao, preko koliko godina je kod tebe tvoj F10? E60? 4,5 godine. Kada si ga tražio, jer si unapred imao plan da ćeš sve ovo napraviti ili jedno... Ne. Jednostavno si želao da kupiš E60? Želao sam E60, 3.0 dizel. Manual? Manual i to je to. I da ima nešto od opreme. I da bude dobar auto. Znači, meni je to bilo jer sam se naslušao priča kako E60 ume da zakolje. Ja sam ciljao ka dobrom automobilu. Sve je bilo dobro, sem što je taj auto bio... Kako to da objasnim? Nije bio loš automobil, jednostavno... Ugušen. Nije bio korišćen. Vožen je sporo godinama. Od prvog dana, da. To smo pričali, ko nije gledao, ispričaj malo, ti si to sve ispričao, a možeš evo sada, ko nije gledao stari klip. Automobil koji je kupljen, jedan jedini vlasnik, malo kilometara, perfektan, sem branika, ništa nije farbano. Digneš haubu, sve suvo, suvo, prljavo, ali ne prljavo masno, nego prljavo. Ja kažem, to je to, prikačili ga na dijagnostiku, top autić. Meni je on išao okej kad sam ga kupio, ali kad smo ga stavili na dino, videli smo da njemu fali brdo konja. Par, znači to nije čak ni mnogo, ja nisam njega ni cepao,
dok kad sam došao na Valjke. Par ranova je on, da kažemo, iscepan, on je podigao skoro 20 konja. Znači, toliko je bio ugušen da kad smo mi krenuli nečipovo na auto da stiskamo, on je krenuo da dimi. Ko ima DPF, ima, on je krenuo da dimi jer mučenik je počeo da diše. Posle je krenuo da crkava, da se kvari, da svaka moguća račva od vode, ulja, sve moguće što je moglo da piše, on je pišao. To je trajalo. Kvarovi na E60, ono... I može se odgledati sve. Da, odgledate sve, sve je ispričao. Eto to, da, prekinuo sam zato što si sve to ispričao, ali evo, ovo je za neke nove naše, kako se zove, pratioce. A, ovaj, šta sam treba ti kažem, ali neki put, pošto lično igrom slučaja provodimo neko vreme i stalno čujem ti, znači, koja bi bila neka realna vrednost tog auta, često dobijaš ponudu da ti daju ljudi tri puta više para. Jel ti se desi da ti malo fali da poklekneš da ga prodaš? Ne desi ti se. Znači, znam da svima kažeš nije na prodaju. Nije ljudi... na prodaju i kad bude bio na prodaju, to znači se je našao drugi auto. Aha. Znači, nemaš uopšte ono, pa čekaj malo, ono, možda je ovo momenat, dobijam tri puta više nego što je realno. Pa, ajmo realno, meni je... Ne pričamo koliko si uložio, nego realno. Ne, meni je jedan... čovek, nije momak, čovek vozi novu četvorku, došao je kod mene da se srede felne, video je moj automobil, zaljubio se i kaže, jel na prodaju? Ja kažem, nije. A on ovako, 13.000. Znam da ne vredite pare. Ja ovako koji ni ne pružam ruku i kažem, nije na prodaju. Nije na prodaju, a vredite pare. Vredi i više. Da. Zašto? Kad mi neko kaže, znaš, ne možeš nikada da vratiš ono što si uložio. Ja to znam. Jasno. Ja to znam. Svestan sam toga. Ali ti da skineš amortizere, felne i gume, ti si vratio jedno 3000 eura s njega. Znači, to je već automobil na normalnom setupu 10.000. Ima ih na oglasima za 10. A gde je sve ovo od opreme unutra, što nemaju oni od 10? Gde je to mehaničko stanje koje je sada da okreneš ključ i ideš put oko sveta? Iskoristi priliku, imaš šperu, brate. Imam šper, brate. Šper? Šper. Da. Znači, to je sada neka stvar, diskutabilno je. Mislim, glupo je uopšte pričati koliko taj automobil vredi, jer meni je najvredniji na svetu. Da, i to je... Znači, nema cenu. Zato sam te baš i pozvao ovaj podcast da čuju ljudi kad se nešto ceni i da malo da čuju tvoju priču i ljubav prema jednom E60 koji je građen. Koji je klao. I više se radilo na njemu nego na nečoj kući. Odgovorno tvrdim. I koštalo je više nego normalno renoviranje nekog stana. Katastrofa. Ja sam sada mislio da ćeš mi reći, pa dobro, ali neka ćeš morati, ili imaš sada u glavi kada bi moralo sada, evo ovako, ajmo za mišljenje, kada bi morao da se promeni, kada bi morao sada da uzmeš auto koji ćeš koristiti isto kao i njega, koji bi auto sada gledao? Kad bi rekli, Nemanja, gotovo je, moraš da uzmeš drugi auto. Pa evo ovako, na prvu loptu A7 30 TDI. A koje godište? Ne prvi, drugi, ja ne znam koje je to godište. To pitam, to ne znam ja koje su godište. Ili je možda ovako... čak prvi restyling, ja... A reci mi jednu stvar, da li si vozio taj auto? Jes. A ovako, pošto voziš BMW-a i voziš BMW-a koji miriše na BMW-a koji je stvarno BMW, kako ti uopšte možeš sebe da zamisliš da sedneš u A7 i da lupiš ona, vrate, kartonska vrata, vrate, mislim, kako bi to mogao da progutaš? Nije mi samo to zasmetalo kod A7. Dobro. Zasmetalo mi je 3 miliona dugmića. Ja Dobro. Sam navikao na točkić. I to nešto se troši, onaj gumir. Znači, ja sam navikao na jedan točkić, aha, gde sve radim, aha, a ovde imam svaku opciju po naosob. E60 nema dugmića za ventilaciju i za klimu. To moraš da uđeš u meni, pa tek onda. Što je meni sasvim okej, jer ja, koliko ti često dnevno šteluješ, da li ćeš da greješ, da li ćeš da hladiš i gde će da ti duva. Ja sam jedan od onih korisnika koji kad je zima stojim u nagrejanju, kada je leto stojim u nahlađenju, samo podešavam temperaturu i držim na automatskom modu. Znači, nisam zahtevan, da kažem, po tom pitanju. Sve što mi treba, meni je tu. Jednostavno. Kaj, šta ti još bi ti falilo u A7-ici? Šta bi mi falilo u A7-ici? Pa ne znam, nisam toliko, jedan dan sam vozio taj automobil. E, misliš da je brža? Pa diskutabilno. Diskutabilno, te 3.0 TDI su uglavnom quattro, možda će bolje da krene, ali posle
Pa prilično sam sigurno da nema šta da traži. Jer moj auto trenutno kako ide, ja sam ne prezadovoljan, nego vidi petama u dupe. Kako ide i koliko troši. Hajde da se vratimo malo na tog Peugeota. Da malo napravimo refresh, isto si pričao, isto mogu. Kako se zove podcast, sad me ti podsjeti? Peugeot 306. Caja, sa Cajom. Sa Cajom, da. Da. Upogled, ne mogu se sjetiti. Ne mogu ni ja. Sa Cajom pogledajte, tu je sve ispričao o svom Peugeotu. Koji je sada update, koji je... Gde je sada Peugeot? Peugeot u Obrenovcu kod drugara Ilije. Napravili smo onako lager menjača. Ilije je sad u nekoj... Dobio je dete... Aha. Neću nija da ga smaram, imao je neki zdravstveni problem. Jednostavno, automobil trenutno stoji na dizelici, bez menjača i to je to. I to je to. A čekaj, si napravio neki cilj, pošto si konstantno na tom Peugeotu radiš bez cilja. Jel se nadaš da ćeš da izađeš na stazu sledeće godine? Pošto ove neće... Ove godine, gde? Pred kraj, verovatno poslednji Osijek, možda ne znam. Negde pred kraj će verovatno da se pojavi Peugeot, čisto da vidimo šta smo uradili i gde smo u odnosu na prethodno vreme. Gde ću ja da idem na taj Osijek, u taj Osijek, šta misliš? Ako hoćeš, bro. Jedva čekam, već ćemo da zalepimo stikere Diesel Astronauta. Ja, na krov, kako će biti na šiber ovako. A ćemo ga vučemo kombijem? Može. Diesel mobilom. Eto. Pa da odeš ne možeš, trenutno, mislim sad će imati rezervoar od 10 litara, a troši 200 litara na 100 km, tako da tih 10 litara služi da odeš i da se vratiš 400 metara. Ajme za kraj, ajde malo, pošto, eto ovako, još jedna stvar, opet za ove nove, Nemanja je vlasnik SMS Wheels garaže, po meni najbolje garaže za felne na ovim prostorima i šire. Hvala, brate. Nema na čemu. To stvarno iskreno kažem, jako se trpamo ovako, ono sve, stvarno to je, mislim, jedin, ja sam ceo život pokušavao da oformam felne i samo sam kod tebe uspeo, razumeš, znači, jebi garaža, šta da ti kažem. Ajde malo da ispričamo ljudima o počecima. Kako to nisi pričao? Nisam nikad. Nisi, ajde ispričaj malo o počecima, kako je ono bilo, ajmo da ofarbamo, ajmo malo, ajmo ovaj da proširimo, kako je ino, ono, samo početak. To je krenulo ovako. Znači, ja sam dok sam studirao, radio sam s komšijom kao vodoinstalater i radio sam prvi posao posle fakulteta. Nisam bio volonter u opštini Čukarica kao arhitekta, već poluhonorarni rad, da kažeš tako. Radio sam tamo godinu dana za malu paru i naravno fali novca. Imam garažu, sredio sam sebi felne i drugar mi kaže, aj središ meni. Ja sredim i njemu. Imam vremena. Što mu ne bi sredio, dođe, družimo se, zezamo se. On časti nešto, mislim, ja to nisam tada radio ni za novac uopšte, nego, eto. Drugi drugar, treći drugar, četvrti drugar, drugo drugara, drugo drugara. Da, i svi gledaju te felne i kažu, ej, kao... Ko vidi kod njega, ja sam tad radio, realno gledano, sad mi je smešno za koliko sam novca to radio. Dobro. Jer sam ginuo, 5 dana radim da bi zaradio 10 evra. A si jako bio srećan. Jako. Dobro. I zadovoljan kada vidiš to. Pa da, pa vidi, ja tad nisam imao da kažem, prokletstvo je što ja kažem, što imaš više u životu, više ti treba. I veći su ti troškovi. I nekako, čini mi se da sam možda tad i bio srećniji nego sada. Sad sam teo da kažem i da ispravim sebe. I dan danas si srećan kada završiš felna ovako kada vidim sa strane. Znači nije sto promene. Ja sam jako ponosan na svaki set koji izađe iz garaža. Ne, jer ti si baš onelik, pa kaži, daj komentar, razumeš, kaži, jer se tebi sviđa. Ali je lego, pogledaj, jel ima vara, jel ima ovoga, jel ima prelaza. 5-6 drugara, 10 drugara, 5 dana si radio da bi zaradio 10 eura. I dolazim u situaciju da ja... Pa ne mogu kažem iz zezancije, ali otvorim s nekim ciljem, otvorim Facebook stranicu koja se zove Poliranje i farbanje felni. Znači, nemam ime, nemam identitet, zovem se Poliranje i farbanje felni. I kačiš radove koje si radio do toga? Kačim celih 5 setova koje sam uradio. Pritom slike, Bože sačuvaj. Tetrisom slikano. Znači, to je bilo pre 10 godina, nisi ni imao čime bolje. Pre Tetrisom. Znači, nisi imao čime bolje da slikaš. U garaži koja nema svetla, u garaži koja je sklepana, slikane na, pošto sam ja farbao na starim daskama za peglanje,
to su mi bila postolja. Opet je to bio sasvim okej rezultat kad ti pogledaš čime ja radim, gde radim i koliko mi vremena treba. I koliko si plaćen. I koliko sam plaćen. To se strašno dobro izgleda. I onda je to donekle i postao trend. Da radim jeftino i da radim sasvim okej. Međutim, ja nisam neko ko se zadovoljava time sasvim okej. Ja sam video svoje greške. I nisam znao kako da ih rešim. I sad, jedan ovako komentar zbog nekih kolega i svega ostalog. Gde god da sam pitao za savjet, znaš kako su mi zalupili vrata. Ja nisam takav čovjek. Znači, ja danas nemam problema ako mi neko kaže, e, ja bih voleo da naučim da zavarujem. Brate, dođi. To sam primetio, da. Dođi, da potrošiš i po dva sata nekome da objasniš. I po ceo dan. Nije nikakav problem. Zašto? Jer to, taj zanat izumire. Farbarija ne izumire. Izumire kvalitetno ispravljanje felni. Sad možeš da se pozoveš na imaš ovog majstora, imamo različite ljudi se kunu u različite majstore. Jasno. Zato što su navikli ovako, onako. Mislim, to je sve stvar ličnog ukusa. Vremenom krenuo sam od farbanja. Pa onda ajde da ubacimo ispravljanje jer shvatim da idem stalno da mi neko pre farbanja ispravi, pa tamo izgubim dan, ceo dan stojim pored čoveka ili džedžim u garaži dok on ispravlja, gubim dane. Ajde da uštekam pare za mašinu za ispravljanje, kupim mašinu za ispravljanje. Krenem sam da ispravljam. Onda shvatim da mi prilikom ispravljanja pucaju felne. Dešava se. Da. Neke možeš, neke ne možeš da ispraviš. Ja sam jedan od onih koji voli felne da ispravlja na hladno, ne volim da ih grejem. Više sam za ono, ako se iskrivila na hladno, nek se ispravi na hladno. Ako vidim da je baš katastrofa, onda mora da se greje, da probam da izbegnem pucanje. Nosio sam kod, u braći Jerkovića, kod Vlade Stanimirovića, i dalje bog zavarivanja što se mene tiče, znači najbolji zavarivač u Beogradu i šire. I meni to sve izgledalo tako lako kada on radi. Znači ja dođem, on uzme brusilicu, obrusi, izvoli. I on je jako skup zavarivač, on ne pali aparat, čini mi se, za manje od 1500 dinara. Znači, da li on tebi zavario tačku? Da. 1500 dinara, vrati. Da. Zato, pecni mi ovde jednu tačku, to 1500 dinara. Upalio sam aparat. Jasno. To toliko košta. Ako i treba. I hoću ja da krenem da zavarujem. Na, opet, tad sam već našao posao, da kažemo, koji nije u opštini, koji je malo bolje plaćen. Ljudi sad gledaju ovo trenutno stanje, kad kažu lako je njemu, utuko 15 soma u Peugeot, utuko 20.000 u BMW-a. Pa donekle, aj kažeš, lako mi je. Mogu to sebi da priuštim jer ne trošim ni ništa drugo. Znaš ono, retko kad izlazim, nije to moj život. Kad mi kažu, e, takav ti je život, ja volim da radim. Majke mi. Aha. Ja volim da budem u garaži, meni to nije rad, nije mi toliki umor. Meni je izazov dođe ti savijena ovako u perecu. Ja kažem, verovatno ne može, ali moram pravo. Izgubim, veruj mi, ceo dan. Ne uradim je i kažem čovjeku, ne može. Nikom ništa. Nikom ništa. Ali sam probao. Dešava se da je popravim. Pa i to ti je školovanje. Pa jeste, naučiš nove stvari. I onda sam sam krenuo da zavarujem, verovali ili ne, isključivo sam učio preko YouTube-a. Znači, YouTube gledao kako se štelo aparat, jer ljudi zanemaruju besplatno znanje koje internet posjeduje. A ja sam čovek koji voli da ulazi u enormne detalje. Znači, ja volim da pre nego što ja krenem u nešto, što ja kažem overthink, konstantni. Sve živo prostudiraš i onda kreneš u nešto i ti si faktički poluspreman za to. Ja kad sam kupio aparat, veruj mi, peti var je bio okej. Okay. Peti. Bio je okej, okay, prolazan. Znači, meni je to neki uvek bio reper, da kažemo, uvek uzmeš, na primjer, hteo sam da ugradim head-up u BMW-a. Prvo sam istražio na koje parče instalacije se povezuje, šta mi treba, šta sve treba da uradim, pa sam pronašao skicu kako se seče tabla, da bi mogu, jer nisam hteo da dajem 500 eura za tablu sa rupom, kako se seče tabla, jer neko je to već uradio, čovjek je to nacrtao, poslao šemu, na tebi je da je odštampaš, zalepiš na tablu i sečeš bukvalno kako ti je neko nacrtao.
To je besplatno znanje. Isto tako i postoji za zavarivanje. Siguran sam da ima za još 50.000 drugih zanata. Za svaki zanat. Je, za je svaki zanat. Znači, ako ćeš budeš staklo duvač, imaš na YouTube. Sve ima, da. Hoćeš da kuješ noževe, pa došlo imaš. Je dotle kao primitivne one tehnike građevine, razumeš, da ljudi objašnjavaju kako se pravila nekad ono, to je jedni od najpopularnijih videa na YouTube-u, kako se pravio baze nekada, kako kuća od trske, kako se nož pravio pa nožem, ti, kako napraviš nož pa da isečeš tim nožem da napraviš kuću. Čekam da završiš. Da li smem da kažem ovde da su čak i neki ljudi dobrodošli u garažu da rade, ali ne da budu dosadni, nego da rade? Uvek. Da, eto. Uvek. SMS Wheels, ljudi, posla samo ima. Samo da ne zamere. Samo da ne zamere i zato što je garaža jako mala. A nas je već u garaži mnogo i kad nas je mnogo, znaš sam da ne možete diše. Jasno sve. Ali kažem ono, uvek ima posla za nekoga. Posao će se i širiti, objavljivat ćemo sve to, razumeš? Imamo to u planu. I, ali imajte u planu da ste dobrodošli ako hoćete da radite, a ne da dođete da smarate, da ispitujete. Nego da dođete da radite, da učite i polako i za jedno 7 godina. Pa nije potrebno čak ni toliko. Za 7 godina će sa pravim, kako da kažem, raspolaganjem novca moći da imaju mnogo stvari, a ne pričamo o znanju. Naravno, znači, naravno. Mnogo stvari, ali mora da se počne, ne može da... Moj otac je bio nautičar, radio je farbanje čamaca i svega ostalog. On mi je pokazao osnove farbanja. Uh-huh. On je čovjek koji je farbo felne. Uh-huh. I ja onda vidim da imam pomoranđu sa unutrašnje kraka, a gore mi je staklo. Zašto ne mogu da dobijem staklo na kraku bočno? Pa onda razređuješ lak, pa kad sam ga razredio, onda kreće da plače, sve curi na sve strane. Znači, nije to tek ja sam uzao pištolj i krenuo sam da farbam i to odmah bilo strava. Mnogo sam ja imao kikseva. Mnogo. Koje sam ispravljao. Znači, neke felne u početku sam farbao i 2 i 3 puta. I budeš i u minusu. Ali, želim da to bude kako treba. Nisam jedan od onih koji kaže me, nosi bre ovo bre, nervira me, nije bre kako treba. Ne može to da se desi. Znači, imali smo setova gde shvatim da sam pogrešio što sam prihvatio set. Shvatim. Nisam jedan od onih koji će kaže, brate, znaš, ne možemo ovo, ono. Ja sam pojeo govno. Daj mi lopatu, brate. Ako hoćeš da te utešim, evo sad nešto razmišljam, računam. 19 godina pravim pesme. Još nijednu nisam napravio kako treba. Bravo, brate. E, da te uteši malo, razumeš, ti si felne, počeo da radiš kako treba. I čak imaš i ekipu koja je uz tebe počela sve to radi kako treba. Imam ekipu koju možeš da poželiš. Znači, da. To su sve drugari. Brat moj, najbolji drug, još 2-3 drugara. Veruj mi da ja od mogu da odem na more i da bukvalno ne otvorim telefon. I da znam da sve funkcioniše savršeno. Ha. Jer oni... Imaju i oni želju da rade, mislim, zarađuju po učinku, imaju želju da rade, volju. I onda ti kad pogledaš sve to, što ne bi radio? Rade kad hoće, rade koliko hoće i... Zarađuju više nego što hoće, šalim se. Zarađuju lepo. Ja bih ovako ovo priveo kraju, a svrha je bila zašto sam pozvao ovog divnog gosta. Da vam kažem da... Mora da prođe vreme i morate nekako da počnete, razumeš? Čovjek je radio 5 dana i za 5 dana je zarađivao 10 eura. Sada nije bitno koliko zarađuje, ali živi neki lagodan život i prosperira i uživa u onome što on želi. To je cela svrha. Tako da, hvala ti što si bio moj gost, što si odvojio vreme. Hvala tebi, hvala vama na ogromnoj podršci, na svakom lajku, na svakom subscribe-u i za svakom hejtu. Spremamo vam jako lepe stvari. Ako mislite da se mi stvarno svađamo, onda ste stvarno glupi i lako noć. Ćao ljudi.